i Sandu Rešić, i Irmu, Stefana Mihovića. Ajde da čuvamo tebe. Evo ovako, dobro večer, Milane. Namerao sam. Tiše. Dobro večer svim gledalcima. Možeš slobodno da izađeš ako? Da. Večeras, eto je... Hvala. I godine da Janjuša bolio, kura sa tola Zola znao. Nekad nije tako rekao, nego nije. Zaista to nisam znao. Nisam znao da je to drugačije, da me zaboli kura. Mislio, Milane, kako najbezbolnije da imali ste reč, ili mogu ja da pričam ako nije nikakav problem? Ja nikoga nisam prekidao, ni tebe, Mićo. Evo ovako, evo, večeras je ovaj pretres nedelje, ja jedva čekam da odaberem svoju omiljenu osobu večeras. Bićete, naravno, sigurno oduševljeni. A osvrnut ću se na podijelu budžeta i na komentare pojedini koji nisu bili zadovoljni ili zadovoljni, ali vidim većina nije zadovoljna. Ovako, Mića me poznaje već 5 godina, provalio je da sam ja jako ljubomoran i da sam na Aleks, koja je trenutno u ovoj situaciji u kojoj se nalazi. Žirafo. Dobro, dobro, skozo. Kozo. Kozo, dobro. Skuza, kao izvini. Prvo ću da se vratim, moram da se vratim na onu, na onaj odabir od 8. Tiše! Milane, molim te, utišaj. Sada vidi ko priča. Moram se vratiti na podijel, da odabir 8 ljudi koje ja ne podnosim. A što nisi rekao? E pa ovako, Milane, verovo ili ne, da bi odabro 8 ljudi koji bi se naj... da kažeš onako koji bi bio cirkus da se kupuje u prodavnici. Nego, već je to krenulo njih 25 na vratima, svi dižu ruke, svi njih je 25 u jednom trenutku diglo ruku. Ja kažem, ovaj govori mene, ja kažem, neću tebe, ne mrzim, ovaj kaže, ma daj, kao jebi se, kao, naš, kao jebi se, odaberi me, naš. Ti žele da ga mrziš u tom trenutku. Da, u tom trenutku svi hoće da ih ja mrzim, razumiješ? Ja prvi. Pa, eto, nebitno, ali i Mateja, Mateja se popao gore na ove ukrase, razumiješ? Kao molite. Nisam ušao u prodavnicu. Pa, eto, baš volim. Kako? Baš volim. Tako da, to mi je malo, naravno da treba se poštuje sve, ali... Tiše, ljudi! Nije meni niko stavio ovde, ne znam ti nja, pištolj, kao, izaberi 8 koje... Neću, imam pravo, neću. Neka me osude gledaoci. Tako da odabrao sam, pokušao sam da odaberem 8 koji će da ima za sve vas. Tako da ova gospoda ovde koja je jako, koja se buni, kako ja nisam hteo da odaberem 8 ti koji su, kako se zove, koje ja ne podnosim, oni bi ostali... Da, jeste, tako je. A nisi mogla da setiš posle. Kao što kaže Mića svaki put, Milane, treba da bude jako zanimljiva neka podjela budžeta. Učinili smo da malo neke stvari promenimo. Meni ne može, iskreno da kažem, biti preči. U suštini Zola je dobro rekao, boli me kura za sve. Ti imaš svoje sne. Ako ćeš najiskrenije, mene savršeno zabolje kurac. Bukvalno, ne mislim da me, mislim, boli kura za sve, ali... Ja te boli ili ne boli, kažeš. Ne kapiraš, ja ću sad objasniti. Rekao sam već šta mene zanima jedino u životu. Kada se završi ovaj reality, postoji ljudi sa kojima ćeš imati odnos kakav imaš, drugar si, sa kojima ćeš se družiti i sa kojima si dosta dobar. Tako da ćemo vidjeti na kraju realitija sa kim sam ja dobar i da li ću sa kim družiti i ko će me zanimati. Trenutno me zanima samo jedna stvar, a ta stvar je da ja ostanem do kraja u ovom realitiju i da izdržim. Dalje, nikome nisam... Ni majke, ni žene. Pogriješio moje lično mišljenje, današnji budžet, sa ljudima s kojima najviše provodim vremena, sam dao budžete kakve sam dao. Koji si dao delini budžet? Kome? Mali. Mali. Šta si joj rekao? Šta si joj rekao? Mali. Šta si joj rekao? Ono što je radila, što radi u zadruzi i koja je njena situacija u zadruzi. I zbog toga si joj da mali budžet? Da. Znači, tada si vezao njeno ponašanje s malim budžetom. Pa ne, nego sam trebao da joj, hteo sam da joj dam srednji. Ako ćeš iskreno meni da liva... Ako ćeš iskreno, zato što ima pare... Nisi joj rekao to, nego si rekao da te jučeo pešila. Zato što ima pare, ba daš koliko. Ne mogu meni uzeti para, nemoj sad donese 12... Nemoj sada, ne sećaš se šta si kome rekao. Tebe, dečko, ništa nisam pitao, i se leči budaletino jedna, budala sam, ne znam ko te dove ovde budalo jedna. Ti se ne sećaš šta si rekao.
Ko je tebe doveo, budalestino jedna? Ti se ja Ljuš, znači, ti si godinu bušta njoj počeo sa sprnjom sobom. Svaki, zato što izvini. Sinoj, on, zbog ono što sinoj ću radio ti mali budžet. Okrenu se na zabanciju. Pa imam pravo ako, da se zajebam, ja ću se ovdje zajebavati do kraja. Ljuš, a ti znaš da ja znam odlično šta misliš o njoj. O kome? O njoj. Pa ja sam, pa o njoj misli sve najgore. Ja o njoj, o Dalini misli sve najgore. Šta njoj viče ime? Sve najgore ne. Najgore pa sve najgore ne. Da li ja lažem? Ma ne misli evako, najgore. Evo, pa ne misli najgore. Ovdje neko 100 puta za nju, najveći lažov, najgore nas kaže. Pa rekli ste svi kad je lagala jebote. Pa normalno, ja sam to rekao. A da je bilo kao simpa, kao zbog onoga sinoća. Znači, prišla samo da kao da najgora što se dječe... Dobro, ali rekao je danas da se krstio dok je ona pričala. Ona je bila nešto. Do kraja blaga varijanta. Ja da sam možem. Do kraja realitija bi mi i Dejan i Dalila i Filip dobijali srednje budžete. Do kraja realitija. To si mene rekao. Znači, to sam rekao i na... Do kraja realitija. Vidi, što se mene tiče, Dalila, ti meni ništa ne radiš ove sezone. Kod mene velike budžete bi dobro... Razumiješ? Da, ili velike. Ti meni ništa nisi uradila loše. Svaki put sam rekao da tvoje izlaganje me mozak boli. Ko što sam ti danas rekao. Izvini, šta treba da te vredi? Ustavim da te vredi. Ja sam te uvredio jednom. Nisam. Ma nisam ni će te vređati. Rekao, ma rekao sam ja o njoj sve kako mislim i šta mislim. Znaš te razka? Ali ona je meni ništa ne ugrožava. Boj boravku u realitiju. Što sad upakuje, u vladnoće kada, rekao je za nju sve najgore, sa tokom dozom i tpenjom, a sada kao, ja razumijem da on ovo zvore da je to, ali to je rečeno sasvim u drugom kontekstu. Da li si ti video nekada veće zlo u realiti od Dalile? Tako recite, u nekada kada, tebe, da li si najveće da li zlo. Si ti video? Tako sam nekao, ja sam evo te mali puze, zato što za sam, što sam sinoć kao pilješila. To je velika razlika o pričama, i opet je to sarkazni ironija, i šala. Rekao je da u onim momentima je bilo užasno. Ali, ja hoću da kad... Dobro, rekao sam da u onim momentima bila užas. A nije rečeno da... Filipe, nije od tako... Jel tebi užas? Ja ne znam kome nije delovalo da je užas. Zna i ona sama kako se ponašala zadnja dva mjeseca. Filipe, ja odlično znam autentičnost govora šta je pričao prije. 15, 14, 20, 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 što, ništa to nije sporno, dalje, da on nije promijenio mišljenje. Molim te, mi ćemo samo da izražaj kako je to rečeno, rečeno je mnogo blaže varijante, rečeno je kao da se vi drugi, kao da ste vi jako dobri. Izvinja, da li ti o njoj pričaš sve najgori i onda je dođeš ko nje, dođi ne, ko ja mene. Ja kažem kaže kažem u oči, ja kažem u oči, ja kažem u oči, sve je to bilo. Da, a ne kaže, ja joj nisam rekao, ja joj rekao da si dobro uradila neku životu. Ili sam rekao da si, a? Da. Ovo daj, nemojte se jebati. Okej, okay, Mila, ne mogu sam još govorio je stvarno je bolše. Odele mene da nimaju. Ti ste šampioni, majko. A mene to ne zanima. Pa tako kaži, me to ne smeta. Kaži, me to ne smeta. Ne da mi ne smeta, ne zanima. Što se tiče Nevene, ostan je taj srednji budžet koji sam htio da Viki. Viki je trebala da dobije srednji budžet. Viki je trebala da dobije srednji budžet, kao što je i Miki 100 puta rekao. Ja nju uopšte mi nije ona meni, niti bilo što, ona je najgora za sebe, ona najgore stvari sebi radi. Ja bi njoj dao srednji budžet jer me ona jedina uvijek pita, jedna od troje ljudi koja me uvijek pita da li si gladan i hoćeš šta da jedeš. To što ona pravi ova sranja, to je ne, već neka druga priča. Ona je trebala dobije srednji budžet, ne mene je trebala dobije mali. Ostao mi je taj srednji da vadim 1000 dinara. Da vadim 1000 dinara, ja kao, ako mi je već ostao srednji, pa da. Tako da, što se tiče Mikića, da sam mu dao srednji budžet, ćuto bi. Čovjek bi ćuto, ode na žalost. E, tako, znači, e, na ti žalost. Si znači ja danas u ćuto, te. Čekaj, ajde, Marko, ajde e, se počeo. Da ne, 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 Marko, da sam mu dao. Budžet, to pričamo o njemu. Pričamo sad o meni. O njemu pričam. Neke stvari. U ćuto si danas nije srednji budžet. Koga? Koga u ćuto? Pa koga? Pa sad sve kroz. Kažem da sam mu dao srednji budžet. Mišo, aj sad čekaj, molim te. Ti isto treba da se leči sa njim zajedno. Ne, ne, ne. Vidi vas, nekoga treba da se leči. Nekoga se leči od kocke i od poraka, to si ti. Ja se nikada ne prebacuješ nekog drugog. Ja se nikada nisam lečio. Neko da se leči i slično.
prava ja da se lečim. Ako neko je imao problem u životu i probleme, to si ti. Ja ne znam ko ide na kašlju po terapiju. Ja sigurno ne. Ja budim vas na terapiju, vi mene ne. Tako govorim za terapeuti. Fatate se kapije, zaboravite mene. Ovo je Top Gun. Nego na kapiju po terapiju tamo. Pa tamo se nešto tako da znate. Janjuše, ako neko me ne znače par u životu, to sam ja. Pogotovo ne ovde. Nije poenta u novcu. Nije poenta u 2 ili 3 hiljade dinara. Poenta u rečima. Ti kada god si pričao sa mnom, pričao si iskreno, pričao si sve najlepše o meni. Razlog zašto ja i ti nemamo sada dobru relaciju i naš odnos zašto nije dobar, zato što svaki put, nema šta ti meni da se izvinjaš, ja sam uvek iskren. Svaki put kad smo za crnim stolom, ti sve najgore meni kažeš u lice, a svaki put kad smo sa strane, ti sve najlepše kažeš. Jedna ozbiljna budala koja je došla u ovaj rijaliti da prsotina jedna koja je u 5 minuta normalno deluje, a onda prebaciš te tvoje flešove. Znaš šta sam ja za tebe? Doktor nauka. Ne znam, ne interesuje mi se. Znaš šta sam? Doktore, hvala ti puno. Znaš šta sam ja za tebe? Doktor nauka. U svakom mogućem vidu, pogledu i situaciji. Verujem. U bilo kakvom odnosu, međuljudskom ili kakvom poslovnom ili životnom. Doktor nauka sam za tebe. Čisto da znaš. Hvala ti, doktore, hvala ti, doktore. Ljudi! Dalje, što se tiče Zole, dobio je isključivo mali budžet zato što jednostavno sam samo tu situaciju rekao danas i zbog toga je dobio srednji budžet. Oduševila me njegova reakcija danas. Sećate kada su ljudi ovdje govorili, najbolji prijatelji, kad im date, vidite šta misle o vama, šta će reći, nije mi rekao ruku. Nije mi ruku. To je, zato se čuti. Zato se ne čuti. Šta je na kocki bio, ko je koga namještio? Nije niko dužan pare. Ne, ko je koga namještio na kocki? Niko nikoga. Namještio na kocki? Ti znaš priču. Ma, bio u šoku kad je čuo koliko je ovaj igrao. Ma da, to su ljudi, neki moji drugi. Znači, Nikola, on je pitao, da hoće da igra čovjek, njemu ja još rekao, idi igraj. On mu doveo. Pa nije mu doveo, ovaj pitao li ima kod čovječe, igra. Nije... Odigrao bi kod nekog drugog, jel tako? Ma normalno, ali uopšte nismo ni pričali. Da. Kako može nekog namjestiti? Nije to naša stvar, nego njih dvojica. Da, ko je? To mi priča, ko je? Ko je koga s polja zajebo? A bitno je da ja nemam nikakav... Nije nikak... nije Zola njega zajebo, niti on Zola. A sad nije bitno, jer šta je pričano o drugim ljudima, ovdje je bitno, jeli? Ja nikad ne pričam. A sad nije bitno, jeli? Ja nikad ne pričam. Ja nemam nikakvu dužnost. Ja pričam o tvojim parama. Pa ti pričala o mojim parama. Pa ti znaš, druži, da je meni bilo krivo. Ti si ti, ali kažem generalno, ako se priča... Nikad. Ne, bre. Majke, nikad. Zola, jesam ja samo bio u šoku da sam se izjavirao zbog tebe. Da je meni žao što... Da, to je bilo! Pa je li to tako ili nije tako? Ma da, ali to ne... Meni ih niko nije dao. Ja zvotim stvarno i priču ovdje. Niko, niko. To je to. Mene zanima ko je koga tu namestio. Od njihova stvar. Da li te zanima kako ćeš da vratiš pare, dečko? Šta te boli ona stvar? E da li šta te boli kurac ko je namestio? Degenčino jedna. Beži budaletina, ne mogu da te gledam očima. Ti me ne možeš da gledaš. Šta je problem? Preko mene tu da ne interesuješ. Kakav problem ti imaš sa mnom? Beži budaletina. Što sam iskren prema tebi. Pa ti možeš verbalno, ti možeš verbalno sa mnom da pričaš. Mogu s tobom verbalno, ali ti ne možeš nisati verbalno. Znaš ti kako možeš sa mnom da pričaš? Koliko ja ćutim, tako možeš sa mnom da pričaš. Ti nemaš vokabular ni komunikaciju na nivou osmaka. Milane, što se tiče... Znači, osmačiš, pa ti si osmak. Što se tiče, Milane, ostali budžeta, svima sam podijelio onako kako mislim. Što se tiče komentara, iznošenja moje mišljenje o njima i šta ja mislim o njima, također me isto... Kako komentarišeš to što je Sanja rekla da imaš 2,20, a mali si čovek? Ko? Isto to ne bi da komentarišem, stvarno, i to me ne zanima. Ja sam ovde u ovom realitiju da zaradim novac, a ostale stvari me ne zanimaju. Po prvi put u realitiju se ne pecam i po prvi put ne ulazim u sukobe, neke, da kažeš, jače, i to me ne zanima, iskreno da ulazim u to. Još 5 mjeseci je ostalo da budem ono što mislim da treba da budem i to je to. Vaše ponašanje i vaše odnos ne mogu da komentarišem, ne mogu da osuđujem kao što mislim. Svi misle da ja gruju osuđujem. Ja znam zašto sam gruju to govorio. Tako da niti se vadim, niti me zanima bilo šta ko će da kaže. Uživajte u ovom realitiju, morate da budete malo. Znaš, jednostavno, ja sam svoj mir ovdje našao. Tako da, Irma, tebi treba jedan dobar penis da se smiriš u ovom realitiju. E, toliko. Milane, što se tiče Matore, također ništa loše nisam mislio. Jednostavno, svima ovima kojima sam dao male budžete,
A znaju ljudi kojima sam dao, rekao sam... Pa kako si mogao da nisi da daš mali budžet? Pa kako, jednostavno, Milane, kad sam je vidio sinoć kako se zalećela odavde na mačmelon, ona je u mačmelon koji se je razbacan bio. Ona je u pijače radila po mačmelon. Ona je, znači, zbog pijače. Toga? Pa vidi, ne mogu da ti... Vidi, kad bi ti rekao zbog toga. Kad bi ti rekao zbog čega... Ajde, reci. Pa neću. Ajde, reci. Neću. Ajde, reci. Neću. Čekajte! Neću ti reći. Tako da ovaj... Neću, a već si kazao da se miče u propali proizvod. Halapljivu i gladniju osobu moje oči nikada nisu vidjele, djevojka koja je... A prošle sedmice smo imali situaciju, kad sam ja njemu sudala srednji budžet...